Šta se dogodilo? E, nesreća na putu. Sletanje s druma, guma pukla. I šta vam treba? Pa da mi promenite gumu. Pardon? Evo imate dizelicu, u gepeku je rezervna guma, samo treba da se nađe. Žena da vam menja gumu. A muškarci neće da stanu. Ja zaustavljam i neće da stane, neće i neće.